I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri. Kao što vidite u novoj epizodi snimamo Far Cry 4 editor map. Ovo je moja omiljena pučka, sad ću vam pokažem. Evo ta, aj sad ih obeležim. Evo, obeležili smo ih, ali ovaj ne može da se obeleži, zato što kako se zove, on je kao glava, znate, ne treba da pričam. Sad ćemo dati headshot. Promašili smo ga. Promašili smo ga. Mislim da sam rekao dobro. Fuck. Amunicija. Leći se. Ubio sam sve, okej. To je dobro. Ne znam da li može ovo, kako se zove, da igraju i drugi moj mapa, kao na Far Cry 4. I mi ćemo i Far Cry 4 editor map. Ali, ako stavim, ne idite ovdje, ne preporučujem. Mislim, ako hoćete idite, ali ovo je najzabavnije. Gledajte sad ovo. Streamit ću, a kad umrem, to će biti to za ovu epizodu. Ajmo dole. Mislim, ako sad umrem s ovim, to se ne važi. Kako sporo ide. Mislim, ne ide baš sporo. Primetili me. Fuck. Prezim ko to rade. Ajde se oslobodimo mokro. Moramo pravo da ih ubijemo. Ovi jako počeloke. Umrli smo. Ubaga mi se. Nema veze, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.